susret Vilinske vrste. 6, 7, 8, 9, 10. Dolazi Marči, spreman ili ne? Arči je uvek spreman. Hej, gdje je nestao? To je bilo čudno. O moje jabuci je zub. Otvori usta, Holly. Sjajno, ispao ti je zub. O, daj da vidimo. Tu si. Da, zaboravio sam da se sakrijem. Nikad pre nisam iskupila zub. Uskoro će ti izrasti nov. Samo razmisli, ako staviš taj zub ispod jastuka noćas. Da, Vila Zubić. Ona će uzeti tvoj stari zub i možda ti nešto ostavi za uzvrat. Od uvek sam želela da upoznam pravu Vilu. I upoznat ću je večeras. To je prosto ko pasulj. Flamingo! Odlično! A šta kažeš na ovaj? Pingvin! Ma to je golub! Hvala ptico, da li bi mogla malo da se stišaš? Stišam? Pa da, kako mi da spavamo u sve to kreštavo smenjenje? Ja? Kreštava? Ja sam bez reči. O, mir konačno. Šta misliš, kakvu vrstu tijare će nositi Vila Zubić? Nisam sigurna. A njena haljina? Od uvek sam želela da znam kako prave vile izgledaju. O, i ja! Možemo li Čupa i ja da dođemo da spavamo ovde? To bih baš volela. Mogli bismo da pozovemo sve. Vilinsko noćenje. Kreštava! Nazvali su me kreštavom! Razumem. Pa? Jesam li ja kreštava? Ne baš, samo kad se smeješ. To je to! Nikad se više neću smejati! Nikad! Plava ptica možda nikad neće želiti da se smeje, ali mi ćemo je naterati! Zdravo, Vile! Zdravo, Arči! Pomogla sam Holly da napravi vilinske kolače. Smem da probam jedan? Izvini, Arči, oni su za Vilu Zubić. Zdravo! Vreme je da stavi moj znak Vile Zubić. Pum, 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 pum. Zdravo svima, je li ovo pravo mesto, Holly? Da, sad će Vila Zubić znati gde da ide. Sigurna sam da će tvoja gošća naći svoj put, ako je ta poseta suđena. Da, ali Vila Zubić je veoma zauzeta. Želim da joj pružim svu moguću pomoć. Hvala, veliki Mido. Da li bi želao da dođeš i vidiš Vilu Zubić večeras? Imamo vilinsko noćenje. Stvar je u tome, Holly, što sam čuo da Vile Zubić dolaze samo kad spavaš. Ali kako ću je videti ako budem spavala? Ja mogu da pomognem. Učinit ću se nevidljivim i kada se sakrijem, nikome neće videti. Vila Zubić nikad neće znati da sam tu. Ako uopšte dođe... Arči bi mogao reći kako je izgledala kad se ujutru probudim. Tačno! Brze šta piši! Skači, skači! Ja volim krofe! Skači! Plava ptica nije tužna zbog vas, mali žirovi. Plava ptica ne želi više da se smeje. Nikad me više niko neće nazvati kreštavom. Nikad se više neću smejati. Ne brini, neće još dugo izdržati tako. Kakve su
su sve ovo svetlucave stvari? Bila Zubić može da prati svetlucavi trag na putu do mog jastuka. Pa to će biti čudesno. Izgleda će prilično blesavo ako se ne pojavi. Hoće. Koja vrsta ptice sam ja? Kokoška. Vreme je za plan B. Mali žirovi! Mi skači, skači, ja volim trofej! Vreme je za plan C. Da li mogu da dobijem jedno tvoje pero, molim te? Ovo je moja pesma dobrodošlica za Vilu Zubić. Tvoja šta? O, svetlucava Vilo Zubić, nadam se da si uživala u letu. Nadam se da nisi izmorila krila, dolazeći ovde večeras. Dobrodošla u našu baštu. Odmori svoj štapić i protegni krila. Možda ću jednog dana i ja biti Vila. Želim da znamo vilinskim stvarima. Još nisam završila, veliki medo. Ups. O, svetlucavi prijatelju, došao si iz daleka. Kaži mi, koje su tvoje tajne? Čujem da ti je štap napravljen od vrbe. Da li ga držiš na svom jastuku? Nisu svoji od kad je plava ptica prestala da se smeje. Ne brinite, mali žirovi. Golicač plave ptice će je opet naterati da se smeje. I počeće da se smeje, evo, upravo sad. Sve me svrbi. Je li ovo tvoje meni? Vreće za spavanje za mene. Uveliko sam budan i spreman za uočavanje Vile. Hvala, Arči. Zdravo, Čupo. Šta si to radio? Golicao sam plavu pticu. Šta? Nije važno. Vilo Zubić, toliko sam dugo čekala da te upoznam. I večeras dolaziš da me vidiš. Najbolje ne gledati ih. Nemoj da ih gledaš. Ne, pogledao sam ih. Vila Zubić mi neće zameriti ako uzmem jedan mali kolačić. Hej, tiše malo. Arči, jesi li dobro? Probudio si me. Budna sam. Sad Vila Zubić neće doći. Nešto malo za vilinski izletički doručak. Da li će se svideti Holly? Znam da hoće. Želim da opet bude srećna. Toliko mi je žao što sam je probudio. Ne brini, Arči. I onako mislim da ta Vila ne bi ni došla. Drugari, ona je došla. Vidite, Vila Zubić mi je ostavila ovu čaroliju. I ovu njenu sliku. Šta? Wow! Ona je bila ovde. Ona je stvarno bila ovde. Gde je ta pesma, Holly? Ovde, ali... I ja imam klimav zub. Vilo Zubić! O, svetlucava Vilo Zubić, nadam se da si uživala u letu. Nadam se da nisi izmorila krila. Dolazeći ovdje večeras, dobrodošla u našu baštu. Odmori svoj štapić i protegni krila. Možda ću jednog dana ja biti Vila. Želim da znam o vilinskim stvarima. O, svetlucavi prijatelju, došao si iz daleka. Kaži mi, koje su tvoje tajne? Znaš, Rozi, ja bih bio dobra Vila. Zašto, Čupo? Pa zato što imam poseban štap koji može svakog da nasmeje. O ne, prestani!
Upravo si, Čupo. Nisam shvatala da je ovako zabavno. Vremenska kapsula. Hej, Bane! Šta on to radi, Ružo? Pitaćemo ga. Bane! Čekaj! Wow! Hej, usporite! Ne obraćaj pažnju, Ružo. Kreni sa Banetovim vozilom. O, zdravo, Bane. Divan je dan, zar ne? Zdravo, Bane. Dozivali smo te. Zašto se nisi zaustavio? Sad sam zauzet. Izvini. Da li tražiš nešto? Biskvite! Za svoju kutiju za biskvite! Tražim savršeno mesto za svoju vremensku mašinu. Šta je vremenska mašina? Napunit ću ovu kutiju stvarima i zakopat ću je duboko pod zemlju. Sjajno! A zašto? Ljudi će u dalekoj, dalekoj budućnosti da je nađu. Ali treba da nađem savršeno mesto da je zakopam. Onda pitaj Ostoju. On najbolje poznaje našu baštu. Hvala ti, Ružo. Kva, kva, šugica! Kva, kva! Šugica! O, cvrki! Umorila sam se od ovog jurcanja. Hajde da se odmorimo. Ja hoću. Ako hoće i plavka. To je neverovatno. Vremenska kapsula. Treba nam savršeno mesto da je zakopamo. Imaš li neko na umu, Ostoja? Da, upravo ovde. Treba da kopamo rupu. I to će da golica tvoje korenje. Nema veze. Savršeno mesto za vremensku kapsulu je pod mojim korenjem. Tu će da bude najsigurnije. O, jupi! Hvala! Skoči, skoči, kapsula! Ako cvrki pita gde sam, nemate pojma. Kako je to vremenska kapsula? Šta ćeš da staviš unutra, Bane? Nisam siguran još, ali bit će zanimljivih stvari. I važnih stvari. Možemo li i mi nešto da stavimo? Da, valjda možete. Hajde, idemo da nađemo nešto. Imam gomilu zanimljivih stvarčica. Wow! I ja! Pitam se šta bih stavio u kapsulu. Ne brini, Ostoja, smislit ćeš nešto. Ovo je blesavo, to je samo igra. Samo igra? Znao sam, ti želiš da plavka pobedi. Nemam vremena. Tražim dragocene stvari za vremensku kapsulu. Pravi trenutak da okončamo igru. Hajde, rukujte se krilcima. Šugica! Wow! Najbolje je pobedio. Ja ću da stavim ovaj crtež u kapsulu. Evo mene, a tu je i Zekan. Ja ću da stavim svoj trkački auto. A ti, Zekane? Ja ću mog zmaja. A ja Tiganj. Bile su to najukusnije palačinke. U redu. Nadam se da je to posljednja stvar. Ovo je moja prva violina. Mogu li te stavim u kapsulu, molim te? Mislim da neće stati. Ljudi će u budućnosti da znaju za plavku. Najboljeg graditelja ptičih gnezda na čitavom svetu. Na čitavoj planeti. Da. Plavka? Ulazi! Ali, zar nije zmaj zanimljiviji od ružinog crteža? Moje gnezdo je najzanimljivije. U kapsulu ide najzanimljivija stvarčica. Moj auto. Nije fair.
Ako izaberemo malo sitnije dragocenosti, sve će moći da stanu u kapsulu. U redu, ali požurite, treba da zakopamo. To će da bude zabavno. Ti si ovde duže od svih nas. Sigurno imaš nešto da staviš u kapsulu. Voleo bih da imam, Plavka, ali... Bravo! Oprosti, treba da rešim jedan problem. Tako sam umoran. Ha, ali da li si videla kako se Plavka izbezumila? Brrr, ha, Šugica! Sada je najbolji pobedio. O, sa mesta prestanite s tim glupostima. U redu, ali zna se da sam ja pobednik. Šta? Šta? Oboje ste pobednici. Drugari, hajde da nađemo stvari za vremensku kapsulu. Mali je, ali ipak veoma brz. Moje omiljeno dugmence. I moj omiljeni jojo. Napravila sam narukvicu. Pa, narukvice. Divna ideja, Stano. A ja sam napravio medu. Ho, ho, kao ja. Perce. Cvetić. Sjajno. Svako je stavio nešto. Osim mene. Ima mesta i za tvoju dragocenost. Pa nemam ništa dragoceno, Stano. O, a jedan listić? Ali on će da uvene zekane. O, znam, grančica. Hvala, Stano. Ali grančica nije tako dragocena. Nemam šta dragoceno da ostavim ljudima u dalekoj budućnosti. Nego, hoćemo li da kopamo rupu? Šta je to? To je kutija. Otvorite je. Nešto je ispalo. Eno. Brzo. Uhvatite taj papirić. Plavka. Bravo, Cvrki. To je fotografija. O, i to veoma stara fotografija. Izgleda kao Ostojino brdo. Ali, gde je Ostoja? Mogu li da pogledam? To je Ostoja. Pogledaj. Da, to sam ja. Tada sam bio mladić, pre mnogo, mnogo godina. Da, krošnje mi bilo je tako davno. Sada znamo šta Ostoja može da stavi u kapsulu. Hajde vas dvoje, pomirite se. Recite, ptičica. Ne, već Ostoja. Ostoja! Pogledaj, Ostoja. Ovo si ti pre mnogo godina. A ovo si ti danas s prijateljima. Stavit ćemo obe fotografije u kapsulu. Za sve ove godine nisam bio toliko srećan. Da, i od malog drvceta pretvorio si se u najveći hrast u čitavoj bašti. Ne, srećan sam jer ste vi moji prijatelji, a ne zato što sam porastao. Šugica! Moja si! Pomeri se malo, zekane. Ti se pomeri, ružo! Uo, uo.
Wow.